I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati jednu novu preživljavanje. A to je Friends Deep preživljavanje. Izvinite ljudi, ja nisam ni primestio ono. Ja mislio da sam stisnuo ovo. I sad ja slučajno se ugasim. I ja rekao, propade snimanje. I samo više ono nisam ni snimao. Dakle ljudi, znači da vam objašnjavam puno, valjda znate igri su Stranded Deep. Znači tu imamo neke najobičnije stvari, tako dalje. Inače nisam pokazao folu, imamo tamo kao slupani avion. Gore se spavnujete, imate isto gore jednu rupu i tu treba prođete i padnete na dole. Imate kao neku vodu na kome će da padnete i povredite. Nemam što drugo vam kažem, već će da, kako se zove, počinje malo da sviće, a mi ništa nismo radili. Znači, ajmo da stavimo za krevet i da idemo spavati. You can only sleep at night. Hoćeš ti da spavaš možda tu? Možeš bre. Da mi ja tebi. Mi kradete krevet. Hoće da počnete još malo. I govnari jedni. To mi treba. Nema više kamenja. Joj. Sad ću da kamenja. Sam. Jezik. Hvala, svinja mi hodio po glavu. Joj. Možda će mi trebati, možda i neće. Baš me pa briga. Ovo sam bio sadio sve vreme. Gledaj šta ih je sada. To me briga be. Sve da kupim. Sam palo neku unutra. Šti možda unutra. Ej, govedo. Ne, ovo gospodinu smo završili. Sad čuči. Šutao sam ti. Ne mogu nađem više nijedno kamenje, bre. Kamenje, nema kamenje. Sad ću da radim bez kamenja. Recite mi. Nema si uglja, nema si ništa. A, vas boli dupe. Znači da moram kopam sandstone i stone. Gle. What the fuck? Ladno ovdje provalija. Ne pazi mi na pamet toliko da kopam. Ali kako kad je okolo voda? Ja ne shvatam ovo priroda. Ovo je mapa da vam kažem, nisam ja pravio taman posla. Ja ne bi mrzalo da pravim. Znači ako vam se sviđa ovaj klip, bacite like, komentar, možete su da ne, subscribeujte, a znači kao što još jednom kažem, ako vam se svidi, znači recite mi u komentarima. Svinja se ladno popila na drvo. Lele, ova svinja postala Tarzan. Tarzan svinja. Ja bajko. Gle šta svinji ovdje, što mi dođe da vas sve pokoljem. Ako treba čuvam vas. Da bi mogu ovdje da vam pravim djecu. A koja djeca, gle šta ih se, ubijaj samo, sine. Uzmi kolji. Da si imaš hranu. Tako. Ajde, teramo mi. Gle šta svinja ovdje ima. I oni mi nešto kažu. I ajde idem ja teram. Idemo velikom brzinom. Punom parom. Samo napred. Nikad nazad. Jer život uvek ide napred. Teraj. Ajde. Miško. Da li ima samo ova dva ostrova? Nisam istražio. Ovdje ima nešto kamenja za skupljenje. Valjda. Lelebe, šta je ovo neko utočište? Ovdje neka plemena. Ne vidim nikog ovdje. Novci. Čest. Možda to neko ostavio.
Šta ima unutra? Ju, bože. To mi treba, mile. Nisam ni trebao da ubijam ove životinje. Jadne bile. A ja ih ubijam, a gle. Šta sam našao ovdje? Oće mi bude utočiste. Utočiste. Da uzmemo mi ovo čudo, znači kod nas i oće mi bude ljudi kuća. Ne možete vjerujete, ali ne mogu ni ja. Šta li ću da radim su ovdje, ne znam. Da promaknem ovo. Te što mi lepa kuća i tišina. Kakav krov imam, ni gromi ne mogu prođu. Čekaj da skupaj bre to. Moram da iscepam. Šta da stavim bre za... Ovo je super kuća, stvarno. Lele ovce, šta ima ovce? A ima žabice. Čekaj, šta je ono tamo? Nešto, nemam pojma šta li je. Vidim tamo nešto. I ono ćemo tamo izdražiti. Nema. Ovo je bilo nasilje neko. Mislim, ne nasilje. Ko žive ovdje. Pardon, samo za čas. A mi možemo ići dalje. Znači ovdje, pored vode raste neka pšenica. Dajde stavimo ovdje zemlju. Imamo tu zemlju. Da se cijelo tako zemlju. Što sam pametno. Dobro. Tu sam bilo učinjeno. Ne baš sve drugo, na primjer. Travu, lišće i tako. Ajmo mi da uzmemo ono što nama treba, to je zemlja. Da si pravimo ovdje useve. Evo mi je roba. Dakle, ljudi, šta sam još htio da vam kažem. Znači, danas sam već izbacio jedan klip. Izvinite, ljudi, stvarno. Da se nastavimo, mi dalje će pravimo ovdje. Pravimo nasilje u selu. Ajmo mi da, čekaj, stajimo. Tako, tako. Tu će nam bude boravak. Ovca, užitli. Čibe. More. I jako kao. Ako stavimo ovako, će nam budu ovo prozore. Završimo posao. A da mi nastavimo dalje, da ja ne filozofiram toliko. Ovo će nam budu zidovi, ja nisam ni trebao da uništavam. Uništavam ovaj grad. Vrata će nam budu ovdje. Vrata su najbitnija. Ja vam kažem. Ja vam kažem. Ne lažem. Tako to se radi. Izvinite. Ajmo, znači, šta dalje da radim, nemam pojma. Dakle, što će mi budu vrata? Ajde voda poklopimo ovdje. Znači, da završimo malo kuću ovdje, da posredimo. I znači, ne znam što drugo da radim malo. Sad, gledaj šta od... Da skušaj pobijam. Napolje. Ti napolje. I samo mi je još jedno ulice. Joj. Gdje mi je ograda? Ogrado. Potrebna si mi ograda. Potrebna si mi. Ovdje imaju nasilnici. Pravi nasilje. Dobro može. Ubi ovcu. Ubi ovcu jednom pesnicom. Neka žive sreći što. Zemlja da si cepam još drva. Znači, mislim da bi trebalo ovdje negdje da nađem kamenje. Ako ne nađemo, onda moram tražimo drugo ostrovo. Ako ne nađemo drugo ostrovo, nema ništa od mene. Kako da nađem kamenje? Kako da nađem rude? Dakle, ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu.
ne znam što da radim, znači epizodu danas nema